si Reddit. E, ja sam izašao iz igrice da bi ti ovo pokazao, nisam evo ulazio. Ne, vezi, uđeš. A da bre, teo sam gasni svjetlo, sad ću doći. Što? Smeta, bije ti u oči. Šta? Šta ima kod tebe? A ima, donesi mi drugu pikslu, ova puna. A dobro, donesi pa idi. Aj, redi. Ej, ja nisam muš. Evo. Neću drugu mapu. Ej, jebi ga, aj postavimo erangil. Vidi ovo što se odopio nešto, pun kurac je, ne znam što. Gdje sad se ugasio za vrame? Sad zabravio gdje se ovo gasi, da. Da ti ovo ne stoji sa strane. Ajde, znači ti gdje će. Može, ja sam slučio. Čovje, ti već digli si step, to je to form. Pa tam. Ej, ima ljudi na stream, ajde ima. Čana. Ej, ja bi kurac. Aj, kod mene, ba. Sveš dobro. Šta ti to da streamaš? Ma streamo bi ja i pre, čujem te ekstra. Nego bre, komšo. Evo ovo bataca, ali nemam pojma sad. Nisam mogao sa onaj kompjuter da igram, kamo li da streamam. Da bi došao novi, bi spravamo šta kaže. Si našao nešto? Nešto dobro. 416. Našao sam ti 4 puta skup. Ma tu se bi ja igra svaki dan, bratno. Nego... Nisi te da streamam, pošto... Nisam mogao da igram normalno na onaj kompjuter što sam imao. Te što imam još uvijek, nego ne korist od danas. Što imaš 4 puta skok više? Da te više. Imaš ovdje dvojku. Da. Pa, za glavu. Pozdravi mi kuma. To tebe pozdravim. Hvala da ti moj veliki pozdrav za tebe. Zamjena nije. A verovatno.
Evo vesto, dvoj kolje. Paci pin samo, molim. Yes. I dvojka ranac. Ne igram LoL. Nisam nikad ni igra. Igra Excel. Da bre. Alo. Od bre. Što ti tamo? Da ti kažeš da to si ranije igrac, šta? Beži bre, nisam... Ušao sam jednom u tu igru, brad. I? Beži kurat. Pa nije to, nego je poenta što kad uđeš u nešto što je za tebe novo, nemaš pojma ništa, razumeš što je, to je problem. A dobro, meni si generalno... Pa ne kopiš ove bosteve, bro. Nisam vidio. Da, mi ta dvojka za glavu. Igrivo avion je bilo. Evo. Pinova se ti. Gde si, a? Da naučim. Pa kako sam da naučim? Treba neko da me nauči. Jel li igraš ti, Ana? Eno ga, drop. To dva. Drži da ti, dođi da ti dam ovaj chat put. Ajde, dujke. Ej! Ej! Treba nešto. Brate, treba mi da mi se odbaguje puška da vidim u inventari kako treba. Pa izbaci, ubaci opet. Pa nije, ne baguje puška, nego baguje sve nešto crno. A evo ga, radi. Hvala, thank you very much. Nema na čemu. Evo ja ću. Ovaj dan mi nešto, brate. 500 godine. Koliko ste dugo čekali da vam se radi asfalt? 300 godine. Ha? 300 godine mi je. Moj jaba. Ovo ovde kući ili... Jesi 100%. Eto, taman kar za tebe. Pošto ti voliš kar. Evo? Gde su? Lele šta to rove jebote. Ajde. Na 80 trči iz. Da vidiš? Trenutno ne. Eno da bre kod drve. Otiš iz. Ajde, kom šidi gledaj u tekmicu. Ko igra uopšte? Eno ga još uvijek gleda. Pa ćeš da ga ubijemo? Pa, puš. Ja ga ne vidim. Pa otiš opet iza B. A me je mugana. Ni. Mislim, da li je kog do kuće? Jeste! Jeste, a? Jeste, jeste, prva kuća, brate, iza kuće je zapravo. I tu se ga. Ej, jel ušu kuću ili? Mnogo dobio. Daj. To je neko drugi? Leđa te puca. Pa lako, drugi tim. Sada ću da budem nakan. Ne. Pobegao sam iza brega, ali nemam čime da se kilam. Samo bandaž. Čak i meni ljubiti brz. Ne. Vidio me. Lako sam. Odi ti u cover, bet. Usjeću jedno. Gde je čovjek svoj mi kaže? Pa ne znam, sad je levo negdje kuca. Kucaš, a? Za drveta, ja. Gdje je ovaj? Kog drveta? Na 280 negdje.
Aha, ne ga pretrčava. Čekao da kuću. Pogađen. E, kod tebe. Iza drve. Ne, jebi ga, bak, ti si tišao. Dizo svog. Kako kog dizo, brate? Bio sam iza brda se hilam, imao sam snagu za pola centimetra, brate. A levo ti čovjek priša. Priša ti čovjek levo. Mrtav sam. A ti si nešto. Čovjek iza leđa. Snimaj malo igricu. A, smanji. Da. Sad će smanji. Čak i... Stani. Erangel. Ajde, stavim ju. Ovaj da, nešto za igru. Vuče... Ne mogu da vučem i... Šta? Ajde, stavim ju. Ajde, pozdrav. Ne mogu, pustiš nešto. E? Komši da gleda utjecu. Hoćemo shelter? A? Može, može. Isto vreme smo skočili. Možda ja malce prije. A možda i leti malo na ispust, deluje. Da li ima govan? Da evo bre, gdje ulaz ja bitu? Dari mu drvo, ma bravo majstore. Skinaš ćel. Ma bravo. Jel to u prizom pucanje bilo? I don't know. Ček da ugasimo. Obavaštenje. Nađem auto da nije ovo bre u mjestu prizu. Ajde zlatan vao, jel imaš pušku neku? Brate, M24 i Karel,
sad, imao sam mini, ako hoćeš mini dođu. Neću sigurno misli. Zestim, evo ga skara. Ajde bro. Šta je ovo SKS? Neki scope možda? Ne. Samo jedan red dot. Ovamo naravno, daj za mnom. Eš? Ovamo se narod puca. Moguć. Ja sam izašao. Pa ja sam kod njih već. Ja sam mislio da si ti izašao bio. Da, ali nisu oni ovdje. Jel lutano? Nije. Možda je mutano. Ne mislim da mutano. Prst ovdje, unutra. Red Bull. Nije. Nije otvarano ništa. Ajmo na drop. Hoćemo. Ajde, ajde. E, pa ja reku, vidio si ga tu negdje. Što nije izbacio? Prednji deo za M-ku mi treba i treba mi zadnji i srednji deo za M-24. Šta ovo mora da držiš da bi čučno? A? Ja, jo, brate, ja jedno mi on čučno. Neće. Ja... Znam šta sam slučao. Šta je ovo sad koji kurac, ne mogu ga nazvati. Pa crouch, ne, da. Ma ne to, drugo što. Da isključim ovo što mi stoji ovdje pored. Kgit, ne, to li match. Ne mogu ga nazvati. Imam sa strane onako ovo... Znam, oni ti pokazuju šta treba. Ja me interneruje. Da mogu da im da izvotam pečurku čas dok ti to... Ma neću. A, da vidim. Su bani na FB. Da kreš?
Idemo zadnji deo zemku. Čekaj sljedeći, ali ne mogu sad da promijenim. Imam skara. Kako sad to da promijenim? Mogu ja mislim. Čekaj. Hvala ti. Thanks. Thanks. Kad prenapravi. Ne to. Pa ti imaš džebanu, druže. Šta imam? Koliko? Šta imam? 5.56. Imam nešto, ne znam. A sad kako da skinem tu sliku, ovo mi ništa ne dozvoljava. Ej, jebi. Da, znam. To jes. Thanks you got. Aj bre da. Push. Jo malo tu, ajde, da idemo do drugih kuća. Nema, tu sam bio, nema ništa. Stari, nema, nije, ima dvojka. Sad ne možeš doći. Mogu ja, nije ovo real life. Je to David gleda u Čiha? Da. Poslao mi tam neko. Želim mu... Želim da mu čestitam izlazak iz bolnice. Nije ti ovo radio, ma. Da. Tri puta skup. Ma imam tri puta na M24 sirotinja. Našao sam džebanu. Eto, vidim. Lemka je vica. Sad idemo na ovaj drop. Hoćeš? Hoću samo isprati ideje i taman da obiđem. Pa znam, ali mora ga jurimo. Nema šta isprat. Ajde, može. Mi smo de. Brate, ne vidim od krošnji i od hall. Od krom. Sve smo ga izgubili, ja? Pa brate, ne, evo ga, desno, vozi desno, vidi desno. Eto, pravo, vidiš ga, levo. Ne vidim. Levo, na ne, brate, pa je pemlji. Imam gore, spremljen smoke, tako slučajno. Još ga, ili? Da, pravo. Da ga jako ili? Ne, blizu je, tu levo negdje. A, daleko je, bret. Ne zir. Nije, bre, ono nešto drugo crveno, čekaj. Evo ga, vidiš ga. Na 105. To stismo, aha. Da.
Oba smoka su moja. MK, treći hoćeš? Nije moj. MK, hoćeš? Ne, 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 igraj. Ajde, vraćamo se doma. Ajde. Evo ti 4 puta. Može. Mi viš narod, odmah priči daleko blizu da bi znao koju pušku da vadim. Sada čupam iz pajasa. Ma, rukama. Če voziš, ajde. Pa ja se zajebo, brate. Zabavam se. Vozi, ajde, vozi, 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 vozi. Šta ti me... A, brate, nisam vešan. Ali ja nisam. Prolaziš blizu neko drvo da utrim glavom, pogine bata. A ne. Pa znam to što. A nije to nego jako glava. Gdje mislim da će... To... Gdje je njegov? U kurac. Ali mnogo je lov, sad ću pogledat dead cam. Ja sam se uplašio, brat, nisam se nadu uopšte. Doneo sam u MK samo i... Najmen 3 puta na ovo sranje. Možem koliko mu stalo. Do mojega, vrate, šta sam mu skinuo, možda pola. I ti si mu skinuo malo, znači... Znači... znači kurčina. O, tu men squad. Ajde, staj. Nismo kadri za ovo. Ali nema vez. Gdje još te gaš? To su zbogovi životinje. Jaa. Gleda neki to, bre. Šta bre ovo? Šta ovo se slikao? Keš? Još nešto sam dobio u punu kesu neku i sad tu ima sve i svašta. Sad ne znam šta ovo što si ti slikao. Uđi na Facebook. To sam ja bio bacio, a nema nje našo. Nisam je vidio. Jo breče, zašto biš ovo ono SLI bridge? Pa ne klika vlog. To se ću da vidimo posle. Nije ni čudo što skupio, samo ovo koštalo sve. Oni kao odlazu ti džepe, vam se ne plaća. Decimo. Evo, evo, sekundu, ušao sam da... Da ti ovo bre... Googlaš. Da lajkujem live. Leo, lepo mi još malo... Padam u pored. Najde, jel neki brizi, ne vezi. Jel mi je lipo, ne znam. Minc, ajde, može, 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 može. Gde, u mansion? Da.
bi rekao Batateja Manasion. Gde on? Ne znam gde je, bro. Ima narod tu, ne? Ja mislim da nema. Ne. Pa možeš da već pali. Da li je moguće? Ti meni zlutam ovo odvojeno ko će ti čitati ono. Vidi uzde jebote kvazu. Vidi jebote. Gdje sviraš kurcu, a? Šta bre? A? Ajak se, šta? Ništa, ništa. Ej jebem. Kad nađem ovako sranje pušu. Lelela nema ništa, je. A ja ti kažem. Vidimo sve prazne stvari. Veste nemam. Dve veste ovdje, dvojke. Evo, evo. I helmet dvojke. Helmet našo. Ej, mi smo u dobro zoni. Aj, jedan vin. Ajde, evo, ovo je vin. Ajac. Da, da, naravno. Na svaki game vin. Al' kad ne gleda niko. Naravno. Evo ti supresor, ja. Za tebe. Baš bre, nemam, imam M-ku i to što nije rapalno. Je, jesu. Ovo naše, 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 naše. Mamo ti jebe. Evo ti bizon ako nećeš M-ku što ne je rapalno. Pa igram. Igram nego mi treba i rafalna puca. Znađem. Našo? E, nijem bilo dugo zato što nisi tada stojimo, to jes nisam mogao. Sjeban mi bio sistem i onda, pošto sam naručio novi kompjuter, nisam to ni da radim sistem i nisam mogao da stojimo. I sad stigo i sad aktivno. E, bate, hoćeš SLR? Hoću. Postavljam pin. Pa nemoj stavljaš pin, čekaj, tu ti dan kar. Kar ili karčin? Šta ima kod tebe? Pa i karčinu i to veliko. Nije karčina, nego karčina. Jel ćeš kurčin. Vidiš, 6 puta nisi vidio. Nisam bio svuda dole, orno se jurno gore ko bizon. Bizgo. E, ekse si tu. A, lutka. A ne, to treba meni, to treba mi treba. Da, ja mislim da ti ovo ide na SLR jedno. A si ti dao 3 puta? Eee, 4 puta imam. Jel ti treba ovaj... Šta? Dođi ovaj deo za SLR.
A imam, imam ja, to sam bio izbacio iz tega. Ej, sve ti jebe. Ja ništa ne. Ja mislim da ja ovdje nisam izlutao sve. Ma ajde idemo, ne vez. Što nisi uzak gore? Nisam. Pa znam. Ali nemamo kola, nemamo. Pa nema veze, imamo gorevo. Bitno je. Ova mala kuća vamo nije lutana i odmah tu idemo u bližu zonu. Mogli bi da odemo do prizna. Znači se nađemo ovo to gre. Nego da izlutam ovo gore isto nije ništa lutano. Ajde, ajde, ja ću tamo ovo da obiđem. Još jedan, četiri puta. Neću guzim. Ponesi, ponesi, ponesi. Dobro. Pesta trojka, može. Red dot com, ono što ako nađeš... Ništa imam, brate. Pa za mene, brate. A, dobro, ej, pa ja sam u sred livade, brate. Pa ne sad, uopšte ovako ako nađeš. Imao sam ovamo izabro. Ne, već. Piloto sve ovo, a? Nisam ništa, samo ovo gdje sam bio sad u kući. Evo našao ja jedan pin ovamo. Treba duži magacin, priči. Za, da, da, da. Ono? U stvari ne. Je. Bacio. Nice. Šta tebi treba sve? Prednji deo za kar i to je to. E, vidio sam onaj flash hider, ali to koji da nemaš. Sam Maxi. Hvala. Hvala, čujem iza nas. Maxi panje ne igra. Više ih ne čujem. Više ih ne čujem. A koji ih je? DP. 8 puta. Laguje mi, vrat. Meni nema ni da secne, isto ne ti kažem. Vrat spade mi na 70, da je pijel. Znaš koji je razlog? Viš? Koja je razlika? Ti nije su lud. Nijedno mi nije secno na igricama. Znači, majke. Oprem. Ono skup. Gdje, četiri puta treba ti dam, bre. Vozi, a? Vidio. Stao negdje. Četiri puta, drži. Može. Plačano. Da nije on stao ovaj mansion sad? Ja mislim da jeste, ali... Jeste onoga čovjek, bre. Pogođi. De. Kod male kućice, brate, na 110. 10, aha. Tako, eno ga, svirao. Tako nisam di... Pa, sačekaj, stani.
Evo ga dole u kuću, sad čekaj, nemoj da juriš. Ma neću, neću ja da padnem, ma da, imam dobro skup. Dva su tamo, brate. Tako, ne su. Ja ne pušam stolom, da znaš? Nemam već da opušam. Tako, daj mu prođe, metak mamu. Sam polako, ne treba ti, dosta je. No, to vidiš. Jel brže krvarim ako se krećem? Ne. A da, ovo sklad ja zaboravim. Idi u kurac. Pa da, zato nisam teo da pušam. Pa što ne? Jebi ga, daj stavi manju masu. Jebi, pa ti ne znaš gde je njemu pošao metak, brate, to, pa to, brate, to, to je haos. Treba sam da ja... priznaš kad to je stavio na jedan hit. Lego sam, ali sam ubio kao na tacnu, brate, ne znaš kako mi vidio, brate. Zato što nisam stigao koliko sam teo da uđem u kaver, ćemo tu men squad na Sunhook. Koliko sam teo da uđem u kaver, ba to mi je već ono odrao. Ej, jebi. Ali to je nevjerovatno koliko, da sam imao 6 puta ubio video. Ali sam imao 4. Pa ja sam bilo... imao 6, izbacio sam bio. Pa meni se uvijek to desi, kad mi treba 6 puta ono, u pičku materinu čovjek, kad imam 6 puta pa on... Pa ja znam ja ti nigdje sa 6. Pa to, izbjegavam ga, ali ga uvijek nosim ono pa sa mnom, ajde, možda će da zatreba i nikad ne zatreba. A kad zatreba, on nema. Jer ja sam imao free shot, brate, samo sam trebao 1 mm da podignem iznad i noko bi onog prvog, ja sam ga pogodio samo tu negdje u predjelu kurca. Gde je sad? E, a će da možemo, brate, da odradimo ono posle? Može. Eto, opet. Pa ono, znaš, ono. Da, da. Da, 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 ali kažem, pa onda ono, znaš, ono. Gde ćemo? Nije mi telefon tu da pustim live, brate, da gledam. Kako se čujemo u live, ili si proverio? Nisam ništa proverio. Može ovde, a? Može. Valjda dobro. Pa rekao bi David da nije dobro. Što? A? Što? Kaže me, rekao bi David da nije dobro. A, ja sam čuo rekao mi David da nije dobro. Čekaj, ajde priča mi se će pustiti. Pa rekao bi ti ja da mi je rekao, brate. Pa rekao bi ti ja da mi je rekao, brate. Da, čujemo se dobro, brate. A? Čujemo se dobro. Ma ja slabo, ali ti ekstra. Lele bre! Aj sad, to volim. Fokus. Koji fokus, brate? Kinemo ki... bug. Haos, brate, ovaj... Ovaj, da. Al prvi game što smo imali. A jebe ga, sinoć smo osvojili chicken. I sad sam. To je prišao čovjek ovdje. Da bi da prišao, ja nemam čim.
Gdje je prišao? Pa čuo sam nešto, ne znam da li tebe sad. Ali ne vjerujem da tebe na leva strana bi. Uzi bri tamo. Imaš M? Hoćeš? Ali imaš ti bre, kod pucu normalno. Imam UMP i mutan. Ne bre, uzmi jampu, zajebi, uzmi jampu. Pa ti? Imam kalaš bre i... I ovo. I ovaj kurac. Vektor. Opet, jao, opet mi baguje ovaj zvuk, jao, tebe čujem igru. Pa što? Sranj. Gdje će krenem? Ove kuće ovdje ispred zvuta mu nađu neki skup pa će da pušamo ovi u budke. Imam duži magacin ako ti treba. Može. Evo ovdje, kako hoćeš. Dolazim. Imaš homo? Imam. Treba? Ne. Imaš tamo, evo. Thank you. Evo ti, to u metu. Pa brate, moglo bi. Treba još? I što više? Treba dupli magacin da skinem sa ovog. Aaaa, ko ti ne treba može? Skinem s kalaša koji će mi kurac. Evo ti. Evo ti ilo za kalaš. Aj spušam u ovom. Ali s 10-10. Lele, ja nemam za glavu ništa. Ej jebe. Moram ja smanjim igricu u OBS-a da... A ne mogu ja smanjujem i tebe, da ne samo igricu. Ima veze. Evo ti Vesta. Nisu. Vidim čovjeka gore. 530 grada. Dobro, i kod mene ja mislim da isto. No sam da te nok. Ma jedan s desne strane, samo jedan bio tu. Gdje se mi ne? Desno skroz. Dvoje se. Troje. Pušajte, desno, desno, gledajte. Zdravo. Vrtli dva. Zdravo. Boost. Puste se bre prvo, imaš vreme, pustaj se. Ispred je. Ja. Ja prišao. Levo ga je tu, levo, levo, tu.
Brate, bre, pravom levo, ne desno da zoomiraš, tu levo, tu, ja na krov gore. Če ti da... koliko si ga dobio? Vidim u healthy. Pa, brate, namjerno nisam to da batuljam Rafal, da ispikuje ponovo i ispikuje Aliđap. Ja ću baš da pogledam koliko mu stalo ovdje. Najde bre šta gledaš, ovo smiješno. Ma mora je pračan igrač. Leli! Pa on ni milimetar, brate, znači nema Ma... milimetar. Nema milimetar, brate, to je ono. To je već lepa. Juju, da li je moguće? Are you sure you want to go back? Yes. Sekunda, brate. Eh, da li si tako slepa? Šta mu radiš? I'm ready. Znaš, a? Spremni smo za turnir. Spremni smo, a mojega. 3000 naš. Šta bi radio kad bi imao, to je suzo para na turnir, šta bi radio s 40.000? Koliko pare su u pitanju? 40.000 evra. Pa brate, pokrenuo bi neki privatan biznis. Bi se drogirao? Ne. Bi bio po kafanem i visio tamo. Jok, brate, pokrenuo bi privatan biznis. Privat. Razumeš, zato što ceo život radim kod privatnici jebume. I pa... onda bi ti da jebe sad nešto. Ne, ja, brate, ja bi bio dobar ovaj privatnik zato što mi jebu ceo život privatnici i znam o čemu se radi. A, brate, ono ostalo, šta znam. Ako bi se drugirao. Ako bi se. Kuda ćemo? Pa prije gledaj, mi igramo protiv skvadra, znači idemo u shelter, to je ovo. Da, to je sanhuški shelter. Sam što ne piše. Nisu još stavili su, to će da izmeni, ja sam im dao predlog i onda su slušili sa tim. Da, samo što to nema veze sa shelter, ali nema veze. Sve da me nagrada. Mi srede da mogu da streamim sa čit. E, odlično. Eto, besplatno. Sređeno, sam čekao. Potvrdu. Na Twitteru sam sređeno. Če nama kopša sad u ovdje tvari. Adeš? Da? Mislim da će nam kosti da ostanu u ovaj kvari. Ne. Tu će da slavim rođenu. Dalji deo za kart. To znači dobro. O jebem ti ranac. Prednji deo za kart. User in your channel timed out. Ko puka? Ej, jebem ti govnara puka. User entered your channel. Hey. Evo opet je to govna, mu im jebe mu pičku ja. Evo opet, ali samo ti pukneš.
I još jedan, taj isti od juče. Ne bi zna... E, brate, nemam nikakvu pušku. Nemaš pušku? Nemam. Još ti pište. Sve se nađi mode. Nemam ništa za glavu, golo glav sam. Evo ovdje kec. Jel pao narod u... Nije. Nije, dobro. Slušaj, imam da ti udelim. Dobiješ žir. Evo ti ovdje. Imaš i ovdje bre, za glavu. Imaš ti da mi daš pucu neku. Evo sad će siđem u kvari dole, ima pun kurac, ajde. Evo ti kanaš, hoćeš. Neću, ajde dole u kvari, dole ima sigurno. Ako već nema narod, nije me strad, demon da bolim me u... Nema. Ako nađeš normalnu M-ku, da ne prijavim ti da sam našao. Znači da si puk. Je to? Dvojka glava. Beril neću. Vestu koju imaš. Pa sve ja stavio... vestu, brat. Te imam dvojku. Next. Da, ja sve naputa u level 1, ja ne znam. Pa brate moj... Jeste, ovo... Ovo smo nijemo... Kako ima to? Poči jebote otac. Skoči mama, skoči, jebem te u oči. Dalje nemam. Šta? Pa imam SKS i običnu M-ku, brad. Pa ćeš kanaš? Neću. Ajde vam ovaj, ovu drugu stranu. Ništa. Evo, evo, i vamo ima da se loot, ček sad ću. Evo ga, to. Šta si naš? M-ku debelu. Pancir trica, može! I ja isto smiješ. Tri puta nećeš. Neću. Ti si u drugu stranu kvarija, desi? Da, da, da. Ele bre! Ti bi bio ovdje kopičku. Može ja keca nosim, zlopatim se. Dvojka i... Trojka i KC. Svima sam treba da dođeš. I žema. Šest puta hoćeš, hoćeš. Imam četiri puta, brate, neću. Sorry, oču ću da nosim, ali imam SKS. A
sam se to kajem, poslije kaže da se imao sad 6 puta. Ja sam van zemlje, nema veze. Toko smo pozinjali u zemlju. Da bi znao gdje je ta trojka. Fali mi... Stvari ne fali. Ne fali zadnji deo i grip. Pa grip sam ses. Prst imam 3 komada. Evo bombe. Bombe dve. Imam jedan smok i jednu bombe. Stari dva smok. Kak, nemaš, a? Ne. A ne vezimo sve za kak. Ja sam morao da izbacim, nosio sam geca. E, sad će nađeš kak. Gleda neko light da ga pozdravim. Gleda jedan. Veliki pozdrav za njega. A to si ti. Nisam ja. Pa ja mislim da beleži, brate, kad uđeš ono... Ja mislim da je... Subašić. On se subo. To se preziva Subašić. Kompenzator sam stavio umjesto flash hidera i mogu dijem u lov. Gdje stali? Uuu, jedna su na 70. Znaš, ima neki... Da, ima neko... Dužim, kurac. Štipkan, gre. Neko uči se. Pogođen jednu. Ma ne vredi. Pora se na healam. Može se dižu. E, noko sam ga, idi u kurac. E, vidi noko se ga, evo. Te nisam ni tratio. Ja nisam ni zavalio da sam ga noko. Treba booster, imam dosta. Ma imam 2-2, brat. Sad možeš da isjebimo. Pa možemo, brate, to gledam, gdje su beš? Ma desno su vam beš. I oni jure zvonu. Čovjek sa srca dva. Eno, eno, idu ka kuća, 35. Ajde pobijemo to. Pucamo? Ne, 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 da priđemo, lako će da se pobijem. Jedno je bombom, jedno ovo, evo ga, vidim ga. Uuu, šta ga su, pucam. Pogođen. Dokan. Bravo. Jedan u kuću ovdje.
Ajde zvukuj gore prema vrbu, ne mogu ka njima, neka njima, neka njima. Dobro. Je na tebe? Puca me, da, ali bio sam iza brega. Gdje su da šiknem bombu? Ne znam. Ali dole kod male, desno. Kod male kuće, eno ga je na otvoreno. Ode na... se na spet tišu u kuću. Imamo ih, polako se. Polako za njih, meni strast za leđa. Dva, vidim dva. Jebate. Ovdje je bilo ispred, na 95. Busam se sad. Ajde. Se nam priđu polako, mislim, jedan desni se može priđu. Gledam desnu stranu. Gledaj ti levo. Ma gledam ja, ali me strah opet zaleći. A nema šta ti sad zaleći. Sad smo u takvoj situaciji da bi se tu svi pucnu. Gdje? Uz kuću, brate, čovjek. Uz kuću, ovdje iza kuće, dva puta pogođen. Iza kuće, ovdje levo. Znači druga strana. Ajde ga trči gore, brate, mora da ga nokam. Ne, vidim, ne. Nokan, nokan, nokan. Ubio je, došao. Ne mogu, iza kamena stoji. Gdje je taj drugi njegov? Ne znam. Vidim ga, iza kuće, hita. Baš nešto 762. Bacio sam, ništa nema. Eno ga, ode i smoga. Ej, iza kamena. Iza kamena. Aj, priđimo levo. Bio hit. Izvukuj se. Iskućivam. Iz koja kuće? Levo, a? Nije, u stvari pravo negdje. Vidim ga. Hitam se. Gdje, koji broj? Na 15, drvo, desno, pored zone. Ovi će nam priđi sada. A evo ga iza kamera ovdje, rej. Ja tog iza kamera ne vidim. Iza kamera je, brat, ima helmet keca. Ovdje je ispred, a? Na 20. Pa da, onaj, brate, na 30. A, gore. Nakon ja. Bravo. Krenemo zona, bat. Eno ga i drugi da krenemo. Ajde. Gdje trče, bat? Diži njegovog, ajde mi moramo u zonu. Slab sam s 5-5-6. Imam ja 300 komada, daći ti. Otvoreno smo, mamu mu jebem. Mnogo živ narod. Baš uvi da nas sjebu sliđe. Pa verovatno. Neće, idemo samo drveće tamo. Ne bi da se nabusta. Ispred zone negdje i tu će se čekamo vi. Jebeni 22 metka imam, 762. Evo, našto ti ja. Da dođem unutra. Ajde, uđi. Da, mogu. Evo, samo ovo da se izbusti. Ajde. Ajde, baci 5-5-6. Ej, jedan nismo. Ne može zabaviš. 120 sam ljudi bacio. Dobro, znam, nego slučajno si ja.
Ovi možda nam prišli sad gore, desno. Ovdje vatnamo ove kamene. Da mi bravo za bada vriđu kurec, lere 200 mi bravo. Čekam ovi sad leđe. Ajde vamo samo više gdje kamen. Ajde. Izađemo malo gore, ne više. Da. Da li vi možete umrati iz zona? Da muvamo napred. Ajde, jebeš, ne. Eno su dva čovjeka ispred nas, brate. Da, neki. Ajde, ovo čekaj, ne vidim sad. Da pucam ako stav. Ništa, ajde vama. Mislim da nas vidio, brate, to je bro. Ere ga gore, podrvete, vidi. A daj, ne tvarim se, bravo. Dođi kod mene. A imaš smoke. Brzo. Aj, diži slobom se. Zona, ja. Evo upali tebe, a? Beži, ja sam mrtav, beži. Dođi samo mene. Human. Stigni u dete i... Levo tebe ljudi. Knockao sam jednog. Evo mi mrtvi, svi džabe se dižu. Jebi ga, brot. Nakon sam ovog pedera, šta zona svidio koliko, ne znam kako mu nije bio prije, brate, ja nisam imao pola centimetra snaga. Ono što si nakon, ovaj ga digu i pola centimetra. Jedan i drugi pali? Ne, ja sam. Aha, onaj, pa dobro, ako. Ide mnogo, ne može, brate. Pa da. Ja sam ready, brate. Evo ja. Aj, tu sam za minut. Mamu mu jebe malo pre, samo da sam ga pre zapazio, brate, jer ti si krenuo se pucaš s njima, nisam znao gdje je on. I uz ogradicu mu samo glavu vidim, brate, metao sam mu do... Ne si mislio da si ga vidio? Ne, vidio sam onog njegovog iza njega što krenuo da trči, nisam uopće zapazio njega. Jer on nas vidio, znaš kad sam ti rekao mislim da nas vidio? Znači, tad nas vidio, brate, znači, garantujem glavu. Zato što gledao na ovamo, brate, i ja rekao da li da pucam? Ti kažeš ne, i on kao da gleda na ovom i bebi ga srče. A mi te čoveč bio bi u kare, na minu otvareno, a kuša ne... Da, možda bi ga pogodio jednom. Možda bi ga jednom pogodio i to je to. Nema veze, nice try, nice match, nice kurac, runs. Odna, dečače. Ma dobro, ali...
No i da li ima gama? Ma da bre, pa to ti kažem, dobar meč. Ej, uvijek se da. Pa jest? Lejle gliste, ajde, ajde idemo na ovaj dohrabu, na ovaj otak. Aaaa, greška. Neze. Aj poslušaj mene, ajde vam obrati na 285 pravo. Možeš? Možeš, odlično. Sad će on da me puca dok letim, brate, sad će više. Ma ja padam dole, neće. Jemo opet u drvo, ljubite, brat. Ajde, ja ću ovdje, ti ljubiti tamo, može. Brate moj. Gdje nema niko? Ovdje gdje sam ja kažem, valjda nema niko. Kako mi ovako smanji zvuk, znači, da ne čujem ništa. Ajde, idemo po kuku. Ali nisam mi zvuk to sebat. Ne, vezi, mislim ja. Ajde. Ja sve kjeca, vrat. Ne vrat, sad. Sad oni mora priđu. Prilazimo, a? Pa čekamo, dođe neko na dva. Ubijem čoveka, vidim ga. Ubi. Ode mi, kurac. Malo sam ga nešto vidio. Pa bio gore, bret. Znam nego kupim municu. 4 puta skup. Ne vidim ga. Desna, skroz desna. Ne važno, trva pika ja pa drugi. Treba mamu mu jebe mu piču. To dobar kontrol je bio, ali džabe. Tebe dovrši odmah, a? A da, gledaj, ja... Da... Vidi bre, ne mogu da napišem. Ja vidim da mene nešto jebe, vrat, meni...
se povećao DPI na miša na 1000, brate. Zato ti dobro spremljaš. Moguće. Ne beži u kurac. Ne, ali dobar sprej bio, ne može zabavaš, brate. Perfekcija. Da, bez... veći DPI je bolje za sprej, ali... Kad imaš veći scope, onda ne valja, znaš, zato se treba onda podešava. Sigurno da ima, to je mnogo dobra stvar, ono, 4 puta, toliko možeš da staviš, 3 puta, toliko možeš da staviš i te fore. Aj stavi duo normalno, da vidimo, pa će da vidimo šta će. Možeš da ubijemo. Aj mi kaže da mi je zabagovala igrica. Neze. Yes. Da, ba to, da. Naravno. Evo, ulazim ponovo. Koliko lajka imaš? 8. U ekstra. Brate, opet mi zabode na isto mesto, na ono PUBG Corporation Crafting Game Union, znaš ono? Što? Rasim Steam komplet. Palim ponovo. Opet, brate. Pa šta mu je? Učite jedan solo dok on, ne znam, ono BG Corporation i zabode tu i tako stoji. Meni ti jedan solo, vrte, ko te gleda neko da ne bi ovo, a ja ću da provam još jednom, ako neću mora da restartujem kompjuter. Ma jok, odo da restartujem. Ajde. User disconnected from your channel. User joined your channel. Hello. Who them? How are you, Deki? I'm fine. Nice. You wanna play? User joined your channel. Your friend is there, you know? Evo je zemljak. Dejan, on mora čekao da ja izađem da bi on ušao. Da, da. Evo je zemljak. Znaš kad ušao, kaj... Evo, tišova i još šapuće, kao znaš.
Aha, umisli da ću ga čuvaj mamu u lomnicu. Jao, Dejane! Gde si bre Deko, nema ti cijel dan? Pjevat ću se neke slave. Tako. Stigle amortizeri. A, Dejane? Nema bre, znaš valjda kako to ide kod njega. Dejane! Dejane! Da, no, taj čovjek kog duh, majke mi, znači on dođe, priča i samo ga pozoveš i od njega nema više. Haos. Dejane? Ma bre, izlapeo čovjek. Zovi. Evo ide Marko, čekajte, ajde. Možeš, Eksa? Može, može, brate, tu sam. Tu si. Evo sad će i Marko, evo ga ide. Da ti je, brate. Dejane, stigao mi kompjuter. Blago tebe, meni stigla guma. Gledaj, sad ću ti pošalje. Ali mi nije stigao amortizer. Vidi me, vidi. Ti njemu rekao da ti treba da ideš u planinu. Da mu izeš slin. Si rekao? Drži, lutko, drži. Ne pret. User was moved to your channel. Ma bravo. Šta je, bagre na jedno mjesto? Jebo te kurac u dupe. Ne svidio. Da si mare. Da li sam ja ovo čuo Exo u glas? Mene li očekivo, brate. Pa brate, pošteno jesam, pošto znam da ste trebali da igrati tamo nešto što ne znam. A nije to sutra. Ma brate. Znači ti lažiš. Nije u petak, pa nije promijenili bre. Trebalo za danas. Ja, brate, čuo sam da malo mizovali govno, pa rekao, ajde, igram tu već jedno 5-6 dana, brate, navikavam se. Umem ništa, ki konj. Pa, a, pazi, neću kažem ništa. Dejan dobro igra, istina. Pa, govno, brate, istina jeste, brate, realno. Mislim, nije Dejan, bre, igrica, da igrica. E, a, brate, sad ćemo vidjeti šta je, ja sam igrao Battlefield, brate, i ja ne mogu da naviknem komande, ja trčim na shift. Tamo držim da zoomira, a ovdje pritisneš, znaš. Da, i pustiš i onda držim. Ali ja ne mogu tu u trenutku da, znaš, i onda ja držim, ono mi je propust. Pa nema veze, brate. Pa ima veze, kako nema veze, znaš ti kako sam ja drao to, bre, brate. Pa ja, ja tek vežbam da pucam, koji ti kurac. Ajde, redi, nemoj da je te govno. Pa čekaj Marka, bre. More, Marka, šta ja njega čekam? Jo, koga će čekati? Igra, Mare. Kikuj, bre, Dejan, on ovako ne zna ništa će farma tamo. Far. Ček, bre, dok uđe, dok se zalufa, to treba se založi sad. Znaš ti, Akce, najlakše da uđeš i da igraš igritu, brate, to da znaš.
Al treba da umeješ. Al treba, brate, mozak da imaš malo. Ne znam, brate. Ne znam da nas ne bi trebao niko da igra. Ejh. Lelila se vo buko, beptiki kad će da periše. Ko je ovaj se, pa Miloš? On pošao će koljemo vepra. Gle šta pičići imam u tim. Či jaknemo sad, ek se. Vidi ga sluki, odmah izbacio kompjuter i odmah ga otvorio. Pa odmah. Ko? Pa gubiš garanciju, bre, budala. Nisam otvorio kompjuter, bre, od koji su tijebemo, kako da uključim... Pa ovo mi više reči na akvariju. Pa brate, ima staklo na kućište da bi im tera kurac. Ma te, bre, ma te. Ije, se slažete za Erangel, slažete se. Šta god da staviš, brate, vidjet ćeš. Nađi mi karabin i ajde. Eto, isti ste, isti. Ne. Bele oči kar, brate, ono žestoko. Ma, mene nije da oće, bre, nego ja to... U stvari sad i ne mogu. Sad mi treba kalaš i MK. Ajde, bre, Dejane. Ajde, bre, Dejane, majke mu ga nabijem, ajde. Ja sam lepši sad. Sad ćeš od priloga se stavimo i džembe mu sve glave. Lelele. Priloga malo čumur da mu se toli. Ajde, bre, sutra ću ugodimo. A da nije to Rambo stigao u Srbije? No, nisam ga vidio. Brate, za ove pare i treba da svetli ovako, majke mi. Ja, to sam mu ja rekao. A lepo, istina, nema šta. Pa mogu da naručim AliExpress za 5 evra led 10 metara traku i da izuvija svu tako njega i na stolici da stoji da svetli. Ima, kupio. Stiglo mi sutra, treba podignem 10 metara led traka. Bio sam danas da podignem i nisam stigao. Ona Turčin, bet ti gori nego mi. Ajde bre, udavi me in isput. Nije to, još mi naplati, bilo 20 evra, on 17. Tako je meni isto, bio malo... Ja kaj, ma neću bre, uzdim. Kao, ne, da mi da izađem iz kola, znaš kako, ja kako mi rekao da zovu svi lajnac. Pa kako možete da zove svi lajnac? Svilengrad, Svilengrad. Bože. Posilengrad. Svilengrad, brate, njima lakše, zato što ne može da kažu Svilajnac. Ja mu on pita kako je kajem Svilajnac. On ne može da izgovori, kao i kao Turci zovu Svilengrad. A kude ćemo je? Pa daj je na kozda, čovjek to znam, gdje je to ovdje. Pa on tu skoči, tu i ostane u podzemlju. Kude ćemo? Tuši vamo! Ajde. Ko ima narod, skačemo na... 1-0, nema narod, raširi igru, radi nos treninga. Zuki, nemoj trčiš samo negdje, bez veze. Pa si rekao s treninga. To je jasno. Znači, ja sam označio vrata Gilgamesa. Ustupi po naređenju. Oj, jebeti bo. Ek se, sad ćeš ti kak je sam ja muke opatio s njom. Pa znam, igram ja s Dejana već dvije dni večeri. Znači da vidiš. Pa zašto smo sinoć da ću spili chicken, on imao nulu ubistva, nema šta ti pričaš više. Pa on nikad nikog nije ni ubio, bre, šta sam. Ja, nego, znaš šta trajiš? Trči ispred njega i uzimaj šta možeš, jer od njega ne možeš ništa. Kamara, ja imam ulaz. Pa ajde ovdje kod mene, a? Nema bre, čovjek ispred nas, čovjek ispred nas. Čovjek ispred nas. E, ne baš tu sad. Ušao, ušao. Ne pali, ja pratim. Ja, jao. Nisi ti pratio, Dejane, ti si zlapeo. Na jedan ulaz i ti uđeš tamo da ima ljudi. O, ja sam ušao da nema niko. Ovdje niko nima da se ne ušao da ima ljudi. Ušao sam ovu kućicu da pokupimo. Pa dobro, znači... Čovjek na mene! Čovjek na mene! Čovjek na mene! Jao, juri me, juri me! Bacio ti smo... Jao, jao! Dođi, jao ti mutant. Ja tepim sam. Jao, jao, jao. Pute sve po glave, vidi. Dva puta, dva dvojka vesta. Dejan, evo ti mutant ovdje, brat. A daj neki metak. 20 metak. E, to... Ček, probacim Anja. A nije on na taj Steam Speak ušao? Je li to neko kod mene došao od naših?
Pa? E, ja nisam. Jesi, Mark. Suzuki, ja sam iza Suzukija. Marko, eto ga. Ima neki zoom. Neko se... Ja nemam, brat. To je sebe neko trči, bre. Pa ti treba? Ne. Tamo nema niko, ja sam ušao tamo, brate. Nema niko tamo. Li imate nek što više za nišajnje? Brati? Prvo mi ih ovamo levo negdje. Pa ćeš da ih čekamo ili ćeš da idemo da izrašimo? Pa ne znam. Ako dođu, jedan dobija glavu žispre, brate. To garant. Gle, Vesta, trojka, niko ne vidi. Uzmi, ajde. Ja sam, brate, uzeo i bacim, uzmem dvojku greškom. Uzmi, igraj. User was moved to your channel. Ima slučajno, brate... Ne, ajde stanite u mjesto samo da čujem ili ima neko, brate. Ajde, Miloše i Dene. Dokan, još jedan uz njega, još jedan uz njega. Ubi tog. Ima neku bombu. Ajde, prtav jedan. Izlazi sad. E, tu je, pukao me. Dokan, mrtav. Evo, pazi. Mrtav, bravo. Bravo, dječki, bravo. Ej, ja igram igricu 3 dana, brbijem 3 čoveka da usvojim ovo band. Pa 3 dana online, a 33 radom offline. Nije. Ja ga i nemam na Steam, ne znam nikad igrao, ne znam što te pa ne... Pa ovo mi drugi ne to. Radi, bolestan on kao ne radi, bolestan da igra. Ne, znaš kako radi, on se zove, zaboravi da online. Nije. A uđe igricu pa stavi offline. Nije, brate. Ja uvek stavim, u trening mod stavim ono govno i posle tako, brate. E, SLR ovde, ako neko hoće da posle ne bude, nisam rekao, brate. Karel. Pancir mi treba. Oni bili dom. Ja ne znam vi, brate, ali ja bez red dota, ja ne mogu igram u igrić, ja ne znam da pucam. Pa evo ja sred dot, ja znam iz holo, ali ono. Ne, ali bez ičega ja ne znam da pogodim čega. Pa te umijem na mušicu, brate, ovo teško. Ja ne znam, ajke. Ne vidiš čoveka te novo? Pa ne znam, vidio sam, ljudi znaju, ja rekla je da probam sam. Može, ali u nužnim situacijama. Neki skop višak imate? Nemam više. Dene, koliko ti oštetio taj tu vestu, brate, što se ti poklonio? Pa, malo manje od pola. Pa to? Pa pumparica bila na blizinu mjesta. Opet došli na isto mjesto, šta je ovo je? Sve mi nije ovdje izginuli oni. A ko njih pobija? Tebe znam. A oni se bili. Možda bili two men, bret. Pa zato i nismo izginuli. Ko je bio kuće? E, desno čujem čoveka, mare. Oni se vrepi snički. Deja, bre, ispod. On je čito po podrumi, ajde. Pa da, on je čito u zemlju. A znaš da to nisu ga primili u rudnik, isto ka mene, znaš, pa sad mu žao pa ide tu. Moguće i to. Ja mislim da vidim neka kola ovamo u voznom stanju. Desno, daj. Pa možda i grešim. Jeste, a? Da idemo levo na kuću ili neće? Ja idem u hangar. Pa ajde, još jedan sada na kući. Zašto idemo u hangar? Onda ima u hangar ljudi, brate, polako. Jel ima neko... Ima prizon ljudi, prizon ima ljudi. Imam ja sam 62. Če mu hangar ili? Ajde. Ja ljudi, samo meca imam u inventori, ništa više. I ja, jedan painkiller, sad ću ga pobijem. Ja mogu da dam ovaj SLR nekom, jer ja sim stvarno ne znam igra. Luki, šta sam ja rekao? Uzim painkiller. Ma jo, cipu. SLR. Ne, ma...
Čekaj da malo vatim ruku, nisam pravo dao. Evo ga mini ovdje, Marija, počeš. Eko puta, evo SKS. Evo ima SKS ovdje, plaće neko. Puca neko zbrda, ljudi. Dajte presiđi. S kog brda, brate? Vesta trojka. Bušena. Evo Vesta trojku sam ja ostavio, ali bušna malo. Nema veze. I op. A šta si uzeo? Isto trojku. Ne bi. Pa... kom trebalo sam 62? Meni može, brate, pošto mi je druga puška MK. Evo. I da sam ja slab, ali to... O, daj, dobro, dobro. Evo ti zemku, daj mi to. To piše, klima. Joj. Bolje tako. O, care. Vidite, evo dvojka bre šlem ovdje isti ko ne ide, jebate ga štiraš. Ja imam. Pa, ljudi... Bari, a nisam ni vidio, brate. Na... 115. Ja, nemam. Slušaj. Mogu i da bacim kalaš, brate, i da bacim svu municiju, ako nekom znači. Meni, brate, ne. Ti znači Suzuki? Municija, da. To je to, ovdje. Imaš 556 nešto, nemaš. A, gdje ćeš Marko, ajmo drugom bratu, to nam nije ova sredina. Pa Galene, čujem te. Što ste ga stavili u podrum? Što slabo se čujem? Nije nego zvanješ, kaj izbačem. Ovo, ovo, ovo. Ja čujem Suzuki je lijepo, a tebe ga li čujem loše, ne znam što. Njemu zbog mikrofona. Da. A što idemo pogrešan tamo, brate, pravac, kad imamo, imamo... Pravac. Alo, dečaci, imamo sve. A? Vamo. Kaži ga li. Ajmo ka sredine. Tamo. Ljudi, ali ima neki snajper, mu dam 4 puta, brate. Ma daj mi bre 4 puta od kad kukam za snajper. A što imaš od puške DNA? Imam SLR i Karel. SLR i? Karel. Karel. A dobro. Rem. Ako ima neko višak 556... Nemam, jedva sam izmulio i vode mi daj. Da. Nisam lijepo vidio kola, mamu ima dvojka, koncira ovdje poče. Ima. Evo ovdje još jedan šlem dvojka, ako treba. To luta, nest. Lase. Polo dima. Sa 6 glavi. Ima neko frstova više. Ništa. Ne, ja nemam ni jedan. Nemam ni jedan. Ja ni jedan. Nije. Ništa, gdje ćemo ljudi, ajdemo se pucamo. Jedan sam 10 bandaža, ovo ostalo municija. Ja ni bandaže nemam. Tu je red zona, majka. E, nemoj tamo, isam, mani. Da, ne idemo u nju. Opkaljamo. Tu mora da ima neka kola. Pa i ne trebaju nam kola, ja mislim da će, neće se završi dole. A, pa ti? Neće se završi dole u militari, mi smo na dobro mjesto. Da, obično. Bar mislim, ako u militari tamo kad god smo otišli nikad nisam... Evo ja ću ti... E, kola se čuje. Ovdje je deset puca nešto. Deset strane, u, pogađa. Lele, četvorica stoje. Pa da. Četvorica stoje. Jesi save, Marko? Nisam save, ali ako ginem uzmite imam prigušivač, imam sve živo. Šta uzmem, samo priđem. Nakan ja. Četvorica stoje, da znate. Nakan ja. Aj jebo ga, smoknem. Nema veze, bite. Brate, ja...
Izvukuj prema kućama jedan okan, oni sad će digli. A daj se bijemo, poginuo. Za drveta je 330 kod mene. Omaši me za milimetar. Ne. Živi. Kamen, 340. Ja mislim da pušim. Ova neka se čuju. To oni pušim. Nisu svi. Čovjek iza kamena. Da, evo gađa mi ovo. Mrš jebe ti, jebe mater. Kod tebe, X. A. Dupere! A, ne maš, jesu. Da, priđem ti pomogu. Četvorica stoje na brdo, jebate, bog. To na kola što sam čuo. Da, a mi od kurac. Ma ništa loot, nego mi smo na livadu, brate, da pogagnem. To je jebeno. Aj polako. Deni? Stavi onaj šanko, kako se zove na mapu? Sandhook. Ona mala mapa, tu možda izlutujemo dobro. I pobijem tu čas. Aj. Aj, reti. Ja jesam. Nis. Pare, reti. Jesam, ali neće dočita. Ma ne, bilo, ali kad sam ja promijenio mapu, ja mislim da tu prekine. Rećemo. Samo molim te u ovaj bootcamp. Nećemo kakvi bootcamp. Ajmo pa i na. Ajde. E, otvori vrata. Uključimo stranu, levo ili desno? Pa ne znam. Nema niko, ja ne vidim. Ja ne vidim ništa. Rek se prvi. Ima, ali na kući. Iza nas. Dva lift. Aha, dobro, znači nisu li nam. Ne, ček da pidnem to. Bolje što nema niko, znači ovo je haos da nađeš pušku, bro. Par ovaj deo. Pumparic ima, kako hoćeš. To, brate, vam nisam vidio. I to čak. Ali, dobro, pao sam u pogrešnu kuću, to me jebe.
Nađite pušku će, zapušamo mi. Pa brate, ja imam putu za sad, ali... Nemam ništa što prati. Božovi hilovi, šta je ovo, stras bože. Imam redat višak. Nemam ništa, brate. Jem dva put, a mi viš. Mi imam pet snem. Ja bre, nemam to torbič, evo. Dva puta imam sad višak. Ko pao bre sade? Ja nas. Treba reda da skupljam njog. Treba, bate. Pa da imam došto još da lutam, ali. E, treba da ih obaci. Mislim, se ne tiče. Jedan da bacim, dobro. Dvojka helma koji ima nek... Dvojka helma ti mala, brate, ovamo kod mene. Meni treba pancir, dvojka. Vi healovi pun kura, crni komadi. Pa tri puta skop, dva puta skop, treba to neko. Ma jok. Ne, čovjek ne puša. Da dođeš, možete, šta? Vas puša, evo ga ispred mene. Trap. Aha, drugi ovdje. Tu, ispred tebe, nemoša. Nakan, i drugi. Ubij ga, bre. Pa dvojica nakan ima trp, skvajac, evo. Prda vamo. Da. Vidim ga. Ili dole, čak ljudi mene. Čak ljudi odrali me. Ja pucam ovoga na brdu se, prio se. Ubij ga, nemoš šta ga pucaš. Prio se za drveta, pucaj ga da ne puca van. Koji broj da je? A kod mene je... Ja sam kod tebe. Eno ga, 60, 60 ono. Čik od vas. Dole kuće Marko mama, čovjek, tu dva nokani i puz. Puze. Gdje, Deni? Ovamo višu pracu gdje ja gledam, tu trči prema njima. Odakle taj? Evo ga iza kućice ove što ti kažeš. Pazi desu stranu, ja ti gledam levo. Koja laž od igrice, brate. Znači, majke mi, evo ga. Strašno. A da! Nemaš. Prešao. Diži njegovog. A onda ovo drugi neki tim. Dvoj, ma laž bre, beži bre, zato brzo digamo. Ovam je ispod exe, ja mislim da je drlo na 300. Ispred me, meni. Ja više ne igram. Iza, iza drveta, no. To mene prišao čovjek. Trčao tamo je. Sve ti? Imaš mrš? Ne ja. Desno. Polako. Dvoje čovjek.
Radim kod DNA, čekaj. Negde, kod ove kućice. Imaš što je? Nemaš. Gdje je, baki? Pa vamo, idem od mene. Na levo tebe, Dene. Levo do me. Ma da. Još? Daj, Marko, nećeš kiku i njega. Ovo je štekarska igrica. Evo za jurnjavu polivati. Mare, neće, a? Neću, brate, odo, radim sutra. Ja, brate, radim sutra još jedan, dva plafoni i odo ja. Gdje je još jedan, odo ja. Bangkok, može, šta? Može, može. I radnici. Pa ne smo ki ti. Radite penzije pa dođite u lomicu. Pa normalno. Pa kaže suki, šta ti imaš, koji ti traktor imaš? Dejan. Već sve znaš. Samo kada nema da ješ ti govna život, si cijel život ne nupaš tetu. Ti došao tu u lomicu da ješ gom. Mogu si da jem. Da, da, Lele je bepti, kod mene bila livada i samo se jednom sporiše ovo sve, brat. Ne sipuj to, Rea! Oj, ki ti ga nabijem? Kaj to bude? Lele, lele, dik. E, ovaj dok nismo pali skoro, brat. Ajde sad ja, skinem odmah i tamo, do 11 daleko. Da. Iko zginem odmah, to će bude 10:46, brat, imamo vreme još. Dakle, dok se ja nakanim. Tu! U šaku. Ivo kaj za vrat. Pa se ubrišiš čara. Gde ode, gde? Gle, vi stvarno su skučili u to. Pa si rekao. Ja se zebavo, ali... Lele, gle šta je govna tu. Lele, bre. Na džok. Idemo na dok ili će da menjamo stranu? Au, šta? Lej, ne gledaj, beži, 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 ajde, pratim jak' sam. Tak' i pet, bre, brate, si lud. U deku nema sedam tima, brate, nema, brate, šta je narod. Nema, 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 ajde, do ne kuće pravo tamo, ex. Ej, u kući imate narod. Ne, tu, tu ima kuće, tu ex ima kuće te. A dobro, dobro, ajde vamo. Ti, ti, na levo te kućaću uve desu. Ajde. A te nam osta Suzuki-š. Pa isto u neke kuće. Nema lud za svi u te kuće. Lele bre. Lele, vam nema ništa, Dene. Ja imam mutant.
Pa ništa baš. Ali ima još neka puca gore za mene. Gdje? Ovamo ima narod tamo pao. Lele, gdje ćemo mi vrati? Ne znam ja gdje sad možem idijem. Ajde idemo, imamo depo narod, ali ove prve. Čekaj, idijem ja prvi s pušku. Ajde, nema veze. Ja ću probam da pobijem ovi ovdje što pali. Sad će ti akciš. Evo ga jedan čovjek. Napra. Iga i pobegni na. Neće još, neće ubijem i drugo. Dva je bilita. Ne mora preskoči, pušu. Pa uzu se. Taj je mrtvi. I vide te ne ljudi. Da. Pa čekaj, pa lako. E, desno da je jednu kuću čovjek. Evo vamo ispred mene ljudi. Knockan jedan. Sestu, ali imam ga ovom ubijam. Ali ima tu ove neke. Uuu, četiri čovjeka kod mene. Tu da je ne gore čovjek. Vidao sam, vidao sam. Treba si igra kanter bre kada si ima tako. Tu još gore ne znam. Ma daj bre, jebem ti igru, da ti jebem igru. Ma da. Ja ne znam da li mogu da ti skine meč, brate, da vidiš što sam ja ovdje igrao meč, imao sam... Ja mislim da 12 ubista, ili 16, sad nemoj neću ti slažem. Taj meč smo dobili. Al tad sam igrao svaki dan, s ovog Miloša, on i dalje nije naučio. Što se reći kad sam ja tad pobio? Tebi puko tad internet, tebi puko game ti puko. Tebi game puko, igrao sam s Dejana i... Dejan nokovan, ja ubijem ceo tim, brate, i podignem Dejana. I posle ponovo i pobedimo meč. Da, to sam. A tad sam igrao. Nije tamo da mu baci posle. A kako, ja mogu skinem taj meč da pusti, da vidim to? Pa ne znam koliko se zadržava u replay, pogledaj. Ti ide Dejan neko što igraš, mora izađeš iz teama pošto X izaša neki... Ja sam izašao brate, da odgledam malo stream, udarite jedan i odo brate. Igraš ti Dejan? Ne igram se. Sam. Igramo beti. Ja nemam skinut. I sad idem da spavam pa svoj game. A koliko ti platio monitor? 310 EUR. Oh!
Tina tamo. Te pivo ni dele, te. E, dečki, gute nacht. Ajde, brate, čao. Ajde, ajde. Arbeit. User disconnected from your channel. User in your channel timed out. Nije bro, to su. Mare, pa znaš da Maro nikad ne izađe, on uvijek to isključi i ono, pukne. Pa neko se disconnect, a to ga. Gale. Ne pepti, kod tebe samo moderatori. Po. Pa da. To mora posle skinem, nije posle su. Ej, jebim ti me. Ej, a kad, ali možemo ovo, brate, da odradimo posle, ili ćemo sutra, a? Ma, posle. Posle ovo game. E, baš. A ti su dok igraš još. Pa da. Digram ovo i gasim stream. Što? Tebi treba samo mail, ili tako? User joined your channel. Ko? Oooo, well. Da pošalješ na PayPal. Aaa. Pa, dobroveče, narode. Pa dobroveče. Pa ne meni, brate, ne šalješ meni. Jeste, ma. Pa dobro, ali ima taj PayPal, nebitno. Pa ima kako ne ima, brate. Odlično. Samo mi. Gdje su onda, šta će niš jeđani? Ja gledam kako bre, pošao Zuki, gledam, nisi zelen bač, ali ja se posjećam. Raj mani da mi, mani da mu taveš moment. Uprti ga malo četerašu, ja nisam. Ja igram jedan global, ja sam global. Ej, bem te biku. Mome bruke sam. E brej, mome bruke sam, ja sam global. Kako se zovem baš, šta pričaš? Tu nema niki u taj pejnen, pejna. Ne, ne. Pa, a zato što te imam u badija, a... Oh. Ne je. Onda, ajde uđi da lajkuješ dečku stream da te ne jebim. Ma ne moj, znam da neće. On posle kad ugasim stream, on dislajkuje. Jebi go. Ozbiljno streamaš, a? Da. Kaj ljudi bar da gledam? Pa mogo bi, ne znam, ništa pametno, ovako nek ne radiš. Evo, mutirao sam, vamo sad gledam. Sve si mutirao, nas. Ma ne, ovamo na stream. E, neko večer, brate, da... Kad streamuješ, da kajaš, on ćeš vidi da ti da neki rig. No.
to, ali Vida. Ono... Znam, gledao sam ga preko već. Kada onda da pace po onaj kompjuter, brate, ono je haos. Stavamo mu, a nije prvo, prvo proces. Na Ryzen 7800X. Kako radi mašina? Uuuu, sad imam desetce ništa. I streamujem, pravo 160 FPS, non stop. Da, sretno vidiš mi dobro. 59 najmanji FPS bio do sad. Vidi ko je. Pa drži ga konstantno. To treba čekati da napravi još neku bolju igricu bi igrao ljudski. Da, za lag. I tad nisi. I tad nisi. Bez smisla za grafička, realno sranje. Ali, ovo nije loša grafička. Drop. Yeah. Dobro kod tebe kasno. Što ti kažem ja kad poginem? Ne mora da čekaš. Ja sad ne znam šta je ovo, bom. I uvek uzme ova ta... Server group assigned. Da ti to reći, da si YouTuber. Kad vidiš si... Zatiče, valjda će nas neki pod bok da pogleda. Pre. Kako ti krali napredaš? Vidjet ćemo. Pa lagano, ne žuriš nigdje, ali polako, polako i što? Pa da. Trebaš pitaš mu valence. Pa nas ako neki put nas usere, brate, to će bude mnogo veliki haos. To sprećemo. O, brate, ima mnogo dobro da bude. Eto. Mala ga. Gdje da bude? Easy, easy. Nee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 
otvoreno. Evo još jedan game i ovo baš glupo zbilo obično. A daj ti meni mail, nemam ja ništa s kompa. Jel sve preko mobila? Gdje ja ti pošaljem? Na Facebook? Da. Samo ćeš da mi pošalješ screenshot tamo da mu dam da o. Hoću. Vice 5, brate. Će da rešimo to, ono, znaš. Ajde, ajde, ja. Vedi da kažeš da te rejda kad ono baš gubije stream, brate, u tipo 200-300 ljudi. Znaš? Ha? Vedi da kažeš da te rejda kad ti bije stream ono u fazon 200-300 ljudi kad mu ide. Pa njemu stalno. Pa to, to. Ja sad idem Paypal.
pre neko večer. E baš. Sam gledao ovoga Nunija, on ušao kod ovoga Švede. Da je od dve ljudi kod njega. Ja, brate, veri mi, mislim, Nuni on raste svaka čast, jel'o, ali ja nijednom nisam ušao da pogledam šta on radi, brate. Znači, znam da je na Omegle, ono, svira kurcu. A, svira kurcu, ali ja, budala. Ali ja ne znam glas njegov kako izgleda, brate, majke. Koja budala, ve. Nisam gledao da neko veće, kako je budala. Hvala ti, brate, moj žipio. Ništa. Ja ovo smijem njemu da pošaljem, ovdje imamo što neki podatke, ne imaš ništa. Pa bre, znam ja, ima tamo ovi administratori kod Nunija što sam ja dobar s njima mogu da... da kažem tamo nešto ko ćete. Pa tu je problem što administratori ne igraju nikakvu ulogu, brate, on njega neće pokušao ništa. On mu nije drugar, brate. To neće, bre, zna da se ovako dobi. Dobit. Karion, da to! Ja mogu da pitan, nikak problem. Pa ti piti, brate, što da ne, da rida Suzuki u live i kaj ti, ako već, dobri, zašto da ne. Često bi ti imalo u ti naši kanali, onda nije posao sam će da se čmariš, brate, za jedno 2-3 godine. Jao, dupe te, bim. Možda će karan kao budeš malo. Kažem, imam tu jednu komšiju on YouTube. I bre, odlazi bre, tam baci se na posao, ne imaš ti sad kad da se zjebavaš tamo tu za kompjuter. Prvo rad, pa posle igrice, nema to tako. Moj brate, gde je tu... To ne javi. Ivan krenuo pa sad zatajio nešto. Ne! Već drugi put skače nešto bez veze. Opet kroz prozor. Nije kroz prozor, sad lupa skače. Iza kutije gubi. Majte. To je. Nema ni mojega, dok ne podmetiš grbinu, nema ništa. Jebi ga. Da, nisi pet, ništa brate, hvala, ajde ću da se... Evo ti ovo da imaš, isto... Ovo, ček. Ako, pošto vreme se vidi, datum sve to. Evo 1.99, to je dalo više, a? Ma, dobro to što oni u zimu kad se šalje, nema to vezi s tim, nego... Da imaš firmi datum gore, vidiš? Zvoni neko. A, da, vidim. Ma bre... Da, razumem. Zvoni neko, sad ću doći. Šta zvoniš? Radi moj brate Deja. Malo čitam ove kurir. Prosto si u politiku. Znam samo ovdje šta je za Lenina i koliko. Ti će se prijaviš sam da budeš političar. Možda već jeste. Pre, treba ga kandidujemo, onda da izglasamo da bude Deja predsjednik, da vidiš ti. Ti ga izglasaju. A i voga još nisu naši što put da prolazi sa svazičnom puškom. Aj, da mo. Oni, a Lado kada ga potrebi, glavom ga nokva. Na kolena klekne, boli za peva. A ko put sa svazičnom puškom? Pa, to i policija bi volao da zna. Ma ne znam šta uopšte...
Neki... Sinoć što nam rekao. Neko bre ide bre u grad šteka se. I puca prolaznici. Pa da sad imamo PUBG ovako pa ide uživo. Pa ja to kažem, ono, stripovo se žeš. Jebo ti pas mater skoči. Jedna dig. Treba si dovršiš onog prvog. Pa treba sam ako ide. Nemam. A to sad, ja gledam ne obio. Ne veze, sad ću. Na vreme. Sam nađe malo meca koje. Vidio. Eto. Ma zajeban je Beryl još sa tripta hos. PG, aj lako noć. Je, ajde, lako noć krlo. Hvala ti brate, još jedan put uopće da se vidimo. I da se čujemo. Ajde, čujemo sutra. Lako noć, čao. Ćao, ćao. Ajde, ajde. Ćao, ćao. Ajde, disconnect channel. User. User. Nemam ja buddy. Buddyevi. Prekini Dena. Dena, ti si user. Gdje si bio tri koda danas? Tu, kod kuće. Pogledao sam neki film. Zabavao sam se. Pogledao sam to na tim filmu, nema niki. Ma ja sam ti odmah da uzmem. Zvao sam ih da pitam je li stiglo. I tata sam zvao kaže jeste stiglo. Možeš doći da uzmeš. Evo ti ne Marko me čekao tamo, uzmem taksi. Dovezem ovdje. I ja prvo sam bio da jedem. Živao sam se poslije to. Za, ako ne vjerujem, za 15 minuta sve sam poskidao. Programi, babi, sve. Pre i...
PUBG sam skinuo za 5 minuta. Da, mašina, vidio sam malo prve slike. Je to nego internet koji su... Dobar internet, a dobar i kompjuter. No, mnogo znači od jednog prezije. I kad će pošalješ taj... Ari? Tebi. E, što će meni... Ajde ga vam pa će imao kom će da delim. Ne mogu da pošaljem ovdje, donesem. Ne, ja kad tražim plastik juče nema, sad ima za 7 evo. Kaj plastike? Za motor. A da si kupio motor bez plastike? On kupio je bez motora. Ma ne, zaštite. Ej, ben. Ajde, bez plastike sam. Pa ne voziš ti trotine, djete moj bem. Gledaj ću neke kakve plastike za... Nema evo. Kajem ti to dobro, nema kmatizer i kini za ranje kad ideš. Kako ti sad na plugovi, bem ti. Ja ujebo to živo. Da, ovo ti samo jedan deo. Dobar jedan deo. Pa samo ovaj prednji, to ti to. Pa da, za napred, za ruku. Pa da. Paš. Univerzalni idu na svim motor. Naruči to. Koliko ima dugo, čekaj što ti stigne. Zavisi. Pa gdje si našao, na koji sajt? AliExpress. Šta je ovo 3 puta, 4 puta? Tri puta najgori. A tri puta najbolji. Za blizinu tu, kad ti blizu čovjek, nema pojma. Ni za blizinu, za sve. Dva puta je za... Men dva puta vem ti binki lud. Baš ću sutra skine PUBG Lite. A? Ja pobegujem na B. A mu ti jebem. Vidi ovo, bugovao sam se. Ču. Ne može, jebem ti život kad se ubagujem u vrata. Kako glupo. Majde, bežu kurac. Kako ti ode niša nego kurac? Ba... Za malo ga udarim nešto. Ma nisam ja za van minsko. Pa isti. Možda mi igram neki kante, možda. Ma neću ja do 12, ja odu. Koliko ostale pare na računu? Ti imaš pare i kigov. Ti imaš pa došli nikak. Pa radiš i ti. Radi. Hvala. Nema veze, radim. Jer je da nije bit će došao Rambo. Jok. Bio Dejan i njegova majka dosta i potišta.
Kad će ti vam? Ne znam, na odmah. Penziju kad? Penziju? Ne sam da ja nekad dođe pa šte. Lebac kupiš. Može. Pa štete ne sam kad dođem. Sama li? Lepo kje zove. Lebac. Češ ljut ili običan? Ljut. Češ kisa ili slan? Sad će nađe pušku, će mi Dobra, ajde.
snimaju. To se pucaju van zvon. No, ovdje niko nije ni bio najverotnije. Thank you.
Hej, jebem ti igru igrač. Kad sam glup ko kurac. Pičku materinu. A igraš onda Euro Truck Simulator. On fir. Ja, bitte. A igraš Euro Truck Simulator. Ha? Euro Truck Simulator, jel igraš? Pa, ja sam igrao, uzio sam malo kamioni, ali doslovno kad nema skima. Neću sutra da idem, neću sutra, stajemo peta. Volan. Ebe. Tam. Nego ne znam da mogu da namontiram na ovaj sto. Ne mesto, ja kad sednem ovdje jedino ovako, stavim uopšte. Ne znam. Obično možeš, što? Pa znam, a gde?
To još je. Negde sa strane. Pa tu je neki stvar. Ja čim da da ves. Gdje vi ga? Bolje još jedan stup bađe. Pa onaj ću jedan veći. Da stavim ovaj drugi kompjuter tu. Sad nema mjesta, tek kad uzim taj drugi. A, bolje još jedan sto, tu reši, bolje ti kurac imaš, jer ovamo posebno ovo i sam pogotovo stolicu, bolje ti kurac. Ja sam igrao, onaj, što sam skinao, ja sam imao moju firmu, moji kamioni. Ulazio sam, zaradio sam koliko 304 tiljada evra. I digao sam kredit. I još sad, mislio sam da štedim do... Do 21 levela da bi kupio najbolji kamion. Čovjek mene ubiva s tom igan na onu mušicu jebeno onda... Ma ajde pešu kurac. Ja neće me. A šta neće, novembar? Odla spava. Bolje idi odmaraj, to je za posao. Ma da. Što to gasimo?